To już na roka, nie. Brawo! Szutni! A, nie! Stigo si. Gde si? Sedaj. Gde si bre? E, započelo. 0-0. Kako je stanje? 0-0. 0-0. Matić sud, jel? Jebim mu mate. Evo ga onaj. Onaj, suludi. Je li onaj bio u dugu? I to baš se potrafio kod ovih naših navijača.